ča! Ča gledaš, ča je, ča, nisi nikad vidjel mesara, a? Ča je, ča! Ča gledaš, ča! Ja sam mesar Enzo z Opatije, delam po Jelačića. Ima najbolje mesova regije. Ča gledaš, ča! Sad sam mokar iznojan od ove kose. Ča! Idem zvat malo ljudi da im rečem da imam najbolje meso. Ča! Ča gledaš, ča! Neću da li potapit na te. Alo, Dobar dan. dobar dan. O, daj, si va nekakove gužve? Je, ne razumijem u čemu problem. Si va nekakove gužve? Kakve gužve, ne razumijem. Pitan te ćo, zovem tu z mesnice Jelačić, Enco je pri telefonu. Si va nekakove gužve? Ne poznam vas, oprostite. Ma zna da me ne poznaš, ne poznam ja tebe. Zovem te za oglas, si va nekakove gužve. Halo? Da, slušam vas, ali vas ne razumijem. Pitan te ako si va nekakove gužve, ću te zvat malo kašneje. Si sad razumer, Dobro, pri telefonu sam, a što vas interesira? Čuj, znaš zašto te zovem? Kako se zoveš ti? Josip, ali me Mišo zovu. Mišo, znaš ča? Ti si legenda ćo mona Mišo, ti imaš najbolji roštilj va grade. Ču sad da prodaješ roštilje, to je istina. Je, ali to je na struju roštilj. Ja, Mišo, ča ima veze? Ja lako hiti ćo mona malo kad udelan malo čevapčići. Pa hitim to, razumiš, to meni treba kad ovako dojdu subotu, nedilju ljudi va mesnicu. Da pojedu malo lačni narod, Dobro, razumiš? To vam je roštilj na šipku i na njoj se peku pilići ili kremenatli mogu. Je, Mišo, da te pitam, čuj. Da. Je li još tvoj, samo malo, je još tvoj zač? Što moj žar, ne razumijem. Je još od Miše Mišo zač? Dela oni ili ovako? Čak? Ne, to je original. To je tako Znam da ti je original, nisi ga sigurno kupil polovnog, nego dela li još gre ovako ili ovako? Radi, nema problema. Koliko put moreš mesečno mlatara z njim? Čuj, zavisi kakva je roba, ako nema puno mjeseci, jedno 220, onda puno više nego ona koja ima 500. A nego čuj da te pitam, Mišo, kralju, voliš ti ovakove tin ili ovako nekakove svinske polovice debele, prasice? Ne smijem. To sam koristio, ali sam doživio 2 moždana udara, pa ne smijem. Znači više niš sad ti stoji ovako na doli. Ne, kad ja stojim na glavu, on stalno stoji. Mišo, ti si legenda. Mišo, otkako se nismo sreli, stajao si na kiši i ja sam tada prišao slučajno, u ruci sam imao... Je, ali znaš zašto? Jer imaš dobar meloner, pa ne prokišnjava. Mišo, legendo! Reci mi... Kako si mi inače, si dobro? Pa evo, životarice, mučim se sa doktorima, ali inače drugo je dobro. Plenković će ti sad... Sorry, Mišo, Plenković će ti sad pomoć. Je, sam. Plenković... Da mi zvije lovu iz džepa, a? Čuješ, Mišo, da vidiš kakvu travu pijem, to ti je čud. Dobro, je li turska ili ekspreso? Kako? Kakva kava, turska ili ekspreso? Moj Mišo, ni ne diže ti se, nisam rekao kava, nego trava, razumiješ? Svi govore, a ti ne čuješ. Krivo čuo. Aj, živjeli, Mišo, čekaj, živjeli. Živjeli. Mišo! Da. Svi pjevaju, ja ne čujem. Ajmo, Mišo.
Mišo skupa? Sezona je prošla, sad je pjesma u igri. Šta je? Sezona je prošla, sad je pjesma u igri. Mišo, Da. čušaj me, proću ja do tebe po taj roštilj pa ćemo skupa popiti i pojest. Može? Ma može sve, samo reći u čemu je problem, kaj te stvarno interesira i otkud zoveš? Mišo, ja sam profesionalni ubojica. Ma nemoj. Da, i želim se naći večeras i završiti tvoje muke. Večeras nisam u Zagrebu, ali inače jesam. Želim ti skratiti muke. Želiš li Šta da te... želiš? Ti skratiti želim muke! Ma nemoj. Da, želiš da ti skratim sa tankim nožićem ili želiš da te celoga sasečem? Ma nemoj, sve bi ti to, kaj onda bi me metnuo na roštilj. I pojil bi te ćo mora, jil bi te 5 dan. Mišo! Ne čujem te, udaljio ti se od telefona ili nešto. Mišo! Ala Bog, moram poj, dolazi mi nekakva mušterija. Bog.